Zahvaljujem se ti, Filip, i ja da nam daš neki zadatak, da neki zanimljiv zadatak da radimo, da zaradimo novac. Da ga pitam nešto da smislimo, pa ću doći, može tako? Pa ništa posebno, malo su svi uspavani, juče nam je prijao zadatak kad smo vežbali, to bi trebalo malo češće se događa. Razbudili smo se i tako, ovako, inače, dosadno nam je. Treba više zadataka da nam daje. Možemo, naravno, i radimo to, trudimo se, ali neke ljude ne možeš natrati, osim ako to nije baš zadatak od velikog šefa, tako da... Ali danas smo se dogovorili par nas da vežbamo, da nam malo prođe vrijeme i lepo je vrijeme inače napolju, tako da vidjet ćemo šta će biti. Ali smislit ću ja sad sa Filipom nešto pa ćemo doći da ti predložimo. Biće Filip kreator. Šalim se, smislit ćemo nešto pa ću doći. Hvala drugo što si me pozvao. Nije. Ne znam šta se dešava sa njim. Mislim onako, nije ni da nije, ali ovo nije ovakav nikada. Pa naravno sam primetila jako je dosadan i ja bi njega malo razdrmala, mislim ne ja lično, nego mislim na vas, na drvo ili na velikog šefa, da se malo aktivira, ne znam zašto, non stop, znači čim se završi sastanak on ide legne, leže kako, ne znam šta mu je, postao jako lenj, ali nije takav bio u spoljnom svijetu. Ali nije na meni da ga razrmam, to morate vi. Ili ti. Tako da... Si tu? Tu sam, ja tu sam. Jel te zanima još nešto? Zanima me, reci. Pa ne, ti da mene pitaš ako te zanima još nešto ili da se vratim kasnije. Možeš doći kasnije kada sa Filipom smisliš šta ćete uraditi. Dobro, ali da nam smisliš dobru nagradu. To jest, mi smo htjeli to da uradimo za novac, tako da ja moram da vratim neke dugove. U zavisnosti šta ti smislite, ja ću odrediti nagradu. Dobro, ajde onda vidimo se kasnije, idem da smislim sa njim šta kako, pa ćemo te zvati, može? Zdravo, Kija.